30-godišnji Ivan Jeremić je završio fakultet i zaposlen je u stranoj firmi. U svoje slobodno vreme bavi se sportom. Retko posećuje kulturna dešavanja, a kako kaže, poslednji put je bio u pozorištu pre 3 meseca. Nije da ne želim da posećujem kulturne dešavanja, ali jednostavno usled ogromne ponude treba odrediti neke prioritete i pronaći kvalitet. Ne znam, u poslednje vreme je sve više i više koncerata, sve više i predstava, tako da ispratiti sve je malo teže. Iako svakodnevno prolaze pored muzeja, mladi su nezainteresovani za repertoar koji se nudi na kulturnoj sceni. Mladi su već u novim tehnologijama. Nove tehnologije odmiču njihova saznanje, njihovu komunikaciju sa knjigom i sa vrednostima tradicionalnim i sa istinskim vrednostima, a bojim se da su u velikoj letargiji po onome što je njihov život, što je njihov stil življenja, što su njihova obećanja u društvu ili što je njihova perspektiva. Odlazak u pozorište ili bioskop, čitanje knjiga beleži opadanje. Stručnjaci upozoravaju da sa jedne strane postoji hiperprodukcija u štampanju knjiga, a sa druge da samo 1/3 Srba čita knjige. Mi imamo veliki problem kad je likovna umetnost u pitanju i kad je umetnost uopšte u pitanju, mi imamo problem sa kritikom. Te kritike nema u novinama, te kritike nema ozbiljne u medijima, nema nigde i ljudi su u košmaru, ne znaju šta je vredno i šta bi trebalo podržati i šta bi trebalo na neki način prihvatiti. Nameće se pitanje i kako stručnjaci biraju programe, da li ih prilagođavaju publici, jer po rečima građana nije samo nedostatak novca motiv za neposećivanje kulturnih sadržaja. Društvo je danas tako da retko ko želi da ide i onda zapravo nemate ni društvo s kim da idete. Ako su neki koncerti ili tako nešto slično? Pa nisu financije problem, jednostavno imali bi kad bismo baš hteli da vidimo nešto, ali pošto nema ništa specijalno što bi baš hteli da vidimo, onda idemo na one stvari koje su besplatne. Pa idem ponekad na neke koncerte, ajde, ali ne ništa specijalno. Od svih dešavanja koncerti su najposećeniji, a apatija i nezainteresovanost koja je zahvatila pre svega mlade ljude odražava se na celo stanovništvo. Stručnjaci uveravaju da su zakazali mediji, roditelji, ali i sistem obrazovanja, što je uticalo na kulturnu degradaciju pre svega mladih ljudi. I dok su kafići puni mladih ljudi, muzeji ili pozorišta oskudevaju u posetama, dok kulturni radnici protestuju. Izgleda da ni građani, a ni država ne prepoznaju kulturu kao nešto što je od suštinske važnosti za društvo. Iako je jedno od najstarijih na svetu, arheološko nalazište u Vinči je zatvoreno za posetioce, a ukidanje džez festivala i oktobarskog salona samo su neke od nedaća koje su zadesile kulturnu scenu. Ubrzani tempo života u kome nema vremena za posećivanje umetničkih sadržaja, ali i nedostatak materijalnih sredstava dovodi do zaključka da je kultura marginalizovana, a trebalo bi da je odraz zemlje i društva u kojem živimo, podsećaju stručnjaci. Mirela Živković, Televizija Pink.